Naravno, naš autorski tim, kao što je profesorka već rekla, Stefan Lakić, ja sam Matiju Ćelom, profesorka Danijela Milovanović-Rodić i Ivica Nikolić. Kao i sve velike priče, tako i ova priča je počela s jednom vizijom i s jednom idejom. Ta vizija je okupila sve nas ovdje. A to je da 1. septembra se u ovoj školi u Visočkoj Ražani ponovno čuje školska zvona. Naš rad na projektu je počeo 20. marta, kada smo posetili lokaciju, kada smo pogledali objekat, ali možda i važno sve to toga upoznali, a to je na fotografu tamo, upoznali porodicu Velimirović, koja moram priznati da mi je dala vetar u leđa, njihova energija, njihov napor i rad je podigao i nas da nekako na jednom višem nivou uradimo ovo jedino rešenje. Hvala vam.